Dobrodošli u novi video. Pozdrav dobijaju likovi sa prvog, drugog i trećeg screenshota. Ako želite vi pozdrav, sve što treba da uradite jeste da me subscribe-ite ako ste novi i da me zapratite na Instagramu. 4., 5., 6., 7., 8., 9. To je bilo to, uživajte u klipu. I zdravo svi, ja sam Niki i dobrodošli u novi video kanalu. Danas ćemo da igramo GTA 5 Deathmatch. Death Run, Death Run igramo danas. Šone, danas smo tu sa Šone Tom. Šone, molim te se predstavi pre nego što krenuš da pevaš. Ok, znači Šone je dobio anesteziju pa mu malo nije dobro. Kao što možete čujeti. Dobar, dobar si. To je to. Juju, ne pade! Joj, kako to pade? Kako sam glup. Pozdrav veliki svima, moje ime Šone i ja volim makarone. Njegove ime Šone, ja sam sad trenutno pao. Igramo danas Last Team Deathmatch Run. Zaprate me na Instagramu, Sore Jovanović. Nemojte, dole napišite, šta nam napišu u komentar. Dole pišite hashtag Krško Majmun. Nemojte pisati Krško Majmun, nego pišite Krško i Šone Pro. Krško Šone Pro, znači Krško Šone Pro, ko napiše, ja mu dam srce na komentar kao u prošlom klipu. Run or die. Znači, ako ste novi na kanalu, lupite subscribe i ako ste, ako vam se sviđa klip, like, share. Ide li uvijek sa radba, zapratite me na Instagram, Šone Jovanović odmah, znači. Gdje je ovaj majmun? Oooo. Oho, udario s me. Nemoj me zajebavati da si živ ostao. Puh. Oooo. Kako te u... Oooo. Znaš kako ti mene sad možeš u... Majmune, majmune, ti banana, majmune, majmune. Pa ja paduh, ne. Ja sam pa... I pade, i tole, i... Pa ne, nemoj me zabavati da se ne može respawnovati. Vi glupana, jesno mater, pa nije ti u... Joj, me da li je frera, tu skvino sam respawnovati. Oooo, ja sam... Ej, bože i... Čes, čes. Joj, bože, Jerize, jedan... Znaš se popit? Ne znam. E, možeš me odatle s njim, sam si ti glup. Ne. Nije znat. Ček. Dima, ako si lud. Oooj! Ne! Ne! Pa glupa pade! A pješ da jebem, jebem. Nice, GG, 1-1, kao što svi znate. Što biš, kako ti ono kažeš svoje? Samo... Samo jako, samo hrabro. Samo hrabro, brat moj, moja bratića. Nemo, diskopiruo smo maksimum, dobro je više. Aj sad, sad moj uvod sad. Turio si mi pop filter sad jedno. Tvoj uvod, kako ide? Veliki pozdrav, youtuberi, dobrodošli. Veliki pozdrav. Veliki pozdrav svima. Veliki pozdrav svima, dobrodošli. Jebem ti, slušaj sad. Danas ćemo da... Jebem ti, uštipak, slušaj sad. Uštipak. Veliki pozdrav svima, moj ime je Šone i dobro, ajde sad, došli, ajde. Veliki pozdrav svima, moj ime je Šone i dobro došli. Danas... U novi... Danas ćemo... Una, jebu ga, ti sad iz početka, ajde. I veliki pozdrav svima, moj ime je Šone i dobro došli u novi klip. Nije dobro, već dobro došli. Sam rekao, dobro došli u novi klip. Dobro došli, pa jebu ga ti. Dobro došli u novi klip. Abu, da li je pre... Ajde, en ti pade, ja jam plaću koliko mi te žao. Au, brat, važi. Ne, ne, jebem li ti po femenija, pa kuš. Trči, trči, trči sad, trči sad, trči sad, hvala, zahvalan, čao. Oho, prošao si. Ne, pade glupan, jebem li ti po femenija. Trči, trči Nikola, trči. Šta trči, evo mene, haha, joj, sad kad te zgazi mi. Pazi, pazi, krčkova. Oho. Evo što ne leti, aaa, bua. Kako sad ovo pređi? A? Šta je ovo, kako je ovo da pređem? E! E ovako, uuuu! Nemoj! Nemoj, pao sam, joj! Oooo! Šone pro! Dole ima ono sranjeni, sam ja ni skonto. Match winner, šta je ovo? Match winner! Šta match loser? Ja si pajem ovo! Ja turio, ja turio dve runde. Ukoliko ste uživali, lajkujte! To je bilo to, dobro došli! No je to, poj! I evo nas u novoj rundi, nova runda za danas, dobrodošli, dobrodošli. Nova runda, već prva runda. Prva runda, nije prva, nego već treća runda. Ja sam pobjedio prvi meč ovaj. Prvi meč... Ej, sad sam ja trebao da trčim. Pa nema veze. Nema veze, aj, koliko ste bio rundi? Pa 4, sad ćemo lijepo odigrati. A sad čitao, jel? Sad čitao, igramo, znači, bož. Ajde, ajde. Ajde, bolan, ajde, skoči. E, tu je, tu. Dobar si, dobar. Pa što, jel tako jel? Tako ti meni. Dobar si. E, oližeš mi ispod jaja. Nemoj to, brate, nemoj, molim te to. Šta? Ne, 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 kak, šta sam ono danas čuo? A ja, ja, ja. Sjeti se da se smijem.
Oho, gle ga lika, skače. Šta si čuo, ajde, seti se. Skoči, skoči, da ti vidim oči. Očice, ma, garava devojče. Oho, ne. Oh! Oj, ruk. Staj ovu, staj ovu. Pa ti malo pao. Jesi pao ja, malo? Ja, malo jel, malo, malo jel. Malo si pao. Ej, sad si, ju, idi ovaj proto, brze jebujem mu family, ja. Brze family mu jebem, family, family. Stani, Nikola, stani, dobar. Ćao, Šonek. Ti treba flair gun da ti opucam u glavu. Ajde, ajde. Ćao. Flair gun. Pa gluparen, ti se ovo mora prijeći. Ćao. E, u prvom licu sad. Oho. Wow, en, prijeđe, frajer. Dobar, ja dobar, sad, dobar si, nema šta. E, pošto ja, uju, pa gledaj šta ja imam. Jesi to prešao, jel? Nisam. A dobro, lagano je, nije ovo teško za prijeđe. Nisam prešao što se kaže. Pički. Nisam prešao. Pa šta je ovo bilo, Šone? A nemoj ono katova što sam je rekao da te pustim, znaš, nemoj mi to katova. Nije bilo toga, sad se on izvači samo zato što je izgubio. Ja, molim te, ja, kotinju, ja, idemo dalje, hvala Bogu, hvala Bogu. Po tebe jebe majno. Oho, ste čuli ljudi što mi je rekao, bez razloga. Bog te. Matijar ti. Joj, prvo što sam sad psovo matijar, znači. Ja, mater, nikome nikad ne psujem, ti to vidu, ti. Joj, džibro sam klip gdje smo psovo matijar. Samo jako, samo hrabro, vozimo X-a sam da se proto. Dobro je, Boris je s mojim kurama. Izvini, izvini. Oho, malo sam se zajebajo. Ajde, bol, ali istrošit ćeš sve flarove. Neće imat puca sa čim. Dobar. Ovo je ruk, ljudi, na ovo je ruk, ovo je ruk. Dobar, dobar, kao tvoja... Piša. Ne, ne. Pip. U kraju mi meni. U kraju zemori skank. Se slušali novu pesmu od Cobija i THCF? U kraju se varis. U kraju se varis. Jesam li... Brate, kod mene sam te majke mi sam te pokupio. Znači nisam i kod tebe pokupio. U kraju se varis. Jas, jas. Te ću ti, ajde. O ne. Kako te? Sad nisam zakačio, ja ne razumijem. O, jedno, sad će doći ono kraja, sad će ono kraja doći, sad će ono brzo, Nikola, brzo. Ajde, brzo se penji, vidi, vidi, vidi što zanosi. Ne, do bog niko. E, eno ga, eno ga. Oho! Ne, ne. Hajde, Šonek, odi, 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 volan, odi. Odi. Ne, jebem ti sunce, ne. Kaj je to ispao glup za medalju, da li je to? Da li je to? Šone je. Nisam, da, Džibros je ispao najgluplji ako nije tu, bravo. Eto, kaže meni da ja njega vređam, a rekao sa Džibros da je ispao glup bez razloga. Oh, ova ima tank, da, ja se penim. Rank up kingpin. Ok, runda broj 3 ili runda broj 5, zavisi kako gledate, da ako se gledate na prve dve runde ili ne gledate, zavisi sve od vas, da. Ovaj, dobrodošli, sami trčimo, hvala Bogu, samo hrabro, samo jako. Da li je Šone ušao u automobil? Nije još ušao, mi to rada iskoristimo. On je AFK, da, jeste AFK, je. Da li je ušao u automobilo? Nije, ohoho, vidi šta je uzeo. Ne, da li sam ja mentalno retardiran, kako skreće ko retard? Daj, dobro si rekao ti, ne moram igrat ljudi, ne moram igrat, ja sam doktor za ovu, doktor, to je to. A nije prvi put da se desi ovo tako mentalno retardirano skrene LX, ste vidjeli kako skreće ko retard? Pa to si ti! Evo nas u rundi broj 4, run or die, umri ili trči, to je strči ili umri. Šone, nemoj zjevat u ovom klipu, isti si kao gej bros, nemoj to radit sam. Nisam ja gej bros, tako da... E, miš mi si skljubu! Jest, da. Idemo, samo jako, samo hrabro. Oj, glej! Oj, glupane, ej! Ja se prebrnu. Ajmo, glupane, ajmo, dođi. Oda. Kraju se mari skank. Odi. Juju, da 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 da. Oho, sam te pokupio, jesam li te pokupio? Živ sam, jes! Tu je! Realno živ si, realno živ si, idemo, pa daj se. Ja, druže, ja nisam ko ti, glupan pao sam. Pa dobro, to mi se omaklo je daret, ali već drugi put u... Omaklo mi se, piće te dotuklo? Vidite, on je alkoholičar, a snima za YouTube, on treba biti primjer deci. A još i pije i puši i drogira se. Ha, pričaš ti. U Venus ovako fiksa uzme, pa se... Sve vrijeme pjevaš, kaže, u kraju se varis, kak? Ja još gori.
To od priča. Evo ti sebe kad ja turam. Meni ma, pa ja malo prijeti. Ukreju se variskan. Oj, ruk. E, a dobar si, malo ti je falilo, iskreno. Jel ne? Vidi opet! Malo ja, kako tako sad... skreće, ovako skreće u krug, ovako se vrti. Ej, ja znam se. Mentalno boleo. Pa malo s ti mentalno boli. Pa dobro ja, ja hoću da se okrenem, da te moširam. I on padne, retard. Runda broj 6, runner die, last team standing, poslednji tim stoji. Ok, Šone je zvanično poludeo. Nije mu dobro. Ej, Zoro, o-o! Pukni, Zoro! Skoro, o-o! Staru majku probudi! Uj, kad ne pade na prvu si, kad ne pade na prvu! Ja gledam šta ti radi! Ta-na-na-na-na-na! Ajmo! Fokus, šta mi se tamo fokusira? Jesto, zali... O, ljudi, ja se izvinjam, ja sam stvarno bio izišao na drugi desktop, ne znam kako ste uspio. Dobro, ali isa. O, ona... O, da! Uj, kad ne preživi, kad ne preživi, živio, ozbiljno kažem. Pnca, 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 pnca. Okej, to bi bilo to do sljedećeg puta, goodbye. Šalim se, ima još, koliko ima još, 8? Yeah. Ej, ali on bi dostalje utio na te, pa ti pričaš što hoćeš. Pa realno. Mi glupana, mi glupana. Mi glupana. Okej, ljudi, to je bilo to. Rank up. 17. rank. Ko je sad pobedio? Ti ili ja? Utio se pravi na tebe kaj sem suješ Matijevke. Kako lik zmara. Šone je pička je pobedio, maš ovako maš kupira. Brune, 2-0! Žabolji! Tu su jo, tu su nja, međede jedan. Bravo, run 7, runner die, to je bilo to. Ja sam nastavio živali ovom klipu, onoga ste like, share i subscribe, ako ste novi, to je bilo to. Posjetite, ne morate Šone da posjetite. Zaprate me na Instagram, njega već znate. To je bilo to, do sljedećeg puta. Goodbye. Dobro je vam, ajmo, šta ti?